Sportski novinar Nebojša Petrović je naglasio u poruci kojom je podržao rad KTV televizije da se na toj televiziji uvek govorilo i govori slobodno o svim temama, pa je neshvatljivo da neko dovodi u pitanje rad i postojanje KTV-a. Generalno ne pratim puno televizije. Naravno da sam čuo za KTV, bio sam nekoliko puta i gost na KTV, uvek imam fenomenalan odnos i sa Danom i sa njenim kolegama. Volim to što može da se govori o svemu i svačemu, nešto slično moje emisije na SOS kanalu. Često dođu gosti kod mene u emisiji pa pitaju jel smemo da kažemo nešto o ovom ili onome. Kažem, apsolutno nema cenzure ovde u emisiji, sve što se kaže to ide u etar i to se posle emituje u programu, isto tako i na KTV-u. Kad god sam bio, uvek se otvoreno govorilo o svim temama. Prosto ne mogu da verujem da je neko doveo u pitanje postojanja KTV televizije. Iskreno se nadam da će KTV i dalje postojati i da ćemo sarađivati kao što smo i do sada. Nebojša Petrović je sportski novinar sa višegodišnjim stažom u sportskim redakcijama. Dugo godina je radio na SOS kanalu gde je ostvario niz zapaženih intervjua, reportaža, a svoje dve autorske emisije učinio je kultnim. Nebojša Petrović je otvarao mnoge tabu teme u sportu u svojim emisijama i često je analizirao istorijat propadanja domaćeg fudbala.